Stani. Ništa se ne vidi, samo se ja vidim. Pa dobro, nije još, stani. Stani. Je li ovo Fiću? Fiću, čekaj. Pa su oni bili tu? A ko je stao ovo? Pa jeste. Hajde, hajde ćeo. Hoću glavu. Ćao. Kuku, kako je strašno bilo. Šta se to tu slomilo? Sopa, sine.